Arilje je jedna od retkih varošica koja neguje likovno stvaralaštvo sa posebnom pažnjom u segmentu amaterizma, pa su ove godine po 23. put organizovali smotru likovnog stvaralaštva amatera Zlatiborskog okruga, čija je postavka bila u Gradskoj galeriji u Arilju. Pred posetiocima izložbe našlo se 60 radova od 31 umetnika. Nalik na prošlu godinu, pobednički radovi proglašeni su na osnovu broja glasova pratilaca emitovanja izložbe na YouTube kanalu i posetilaca izložbe u prostorijama Gradske galerije. Nekada je ta smotra bila izuzetno entuzijastična na početku, pa je onda imala par godina kada je bila u zastoju, ali se sada u punoj meri vratila, tako da mi imamo 47 umetnika ove godine i 78 njihovih izloženih radova. Čak imamo i jednu gošću koja je iz Beograda izrazila želju da učestvuje sa amaterima Zlatiborskog okruga, jer nekada je to funkcionisalo tako da je postojala republička smotra amatera na koju su se kvalifikovali najuspešniji radovi sa regionalnih smotri. Međutim, vremenom zbog nedostatka sredstava i tako redom, mislim pre 10 godina se republička smotra izgubila i ja nisam baš sigurna, ali mislim da je samo Arilje uspelo da održi smotru amatera Zlatiborskog okruga, da su ostali gradovi prosto polako se negde gasili sa tim. Međutim, danas je to izuzetno važno zato što se ta neka tanka nit između profesionalnog i amaterskog stvaralaštva gubi sve više u svim domenima, u svim strukama i svim profesijama, pa naravno i umetnost tome ne može umaći. Jako se brzo dolazi do informacija, jako se brzo usavršavaju određene tehnike, zanati, veštine i tako redom. Oni koji imaju talenta savladavaju to nešto brzo, ostaju u tim nekim vodama ili duže ili kraće, onda prelaze na nešto drugo. Tako da mi je drago što smo na kraju uspeli da se održimo na ovaj način. Izložba je heterogena u svakom mogućem smislu, kao i svaka grupna izložba. Dakle, umetnici slikaju, umetnici vajaju, rade mozaike, rade kombinovanim tehnikama od potpuno novih materijala, stilski i na svaki mogući način to se potpuno razlikuje od rada do rada. Nema tu nikakvih imperativa organizatora, svako radi ono što mu najviše prija, jer amaterizam počiva na toj reči amare, voleti. Dakle, raditi nešto u časovima dokolice, iz hobija, iz čistog zadovoljstva, i nam je samo drago što smo uspjeli da taj vid stvaralaštva podržimo. U okviru već bogatih prirodnih lepota i istorijskih znamenitosti ove srpske varoši, turisti i posetioci u Arilju uvek mogu naići na veoma bogatu kulturnu ponudu.